Profesor Mićunović, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. U Kašeprst, bili ste na jučerašnjem sastanku. Hajde da pokušamo da razjasnimo. Dakle, da li ste nakon jučerašnjeg susreta bliži dogovoru ili ne? Pa bliži svakako, jer smo se prethodno sastali. Pre toga se nismo ni sastajali. Smatrali smo da Demokratska stranka ima odgovornost i istorijsku, kako hoćete, o okupljanju snaga demokratskih za odbranu demokratije. Budući da je ona ugrožena postojećim režimom, smatrali smo da treba da preuzimamo inicijativu u tom pogledu. Naravno, pozvali smo sve kojima je na srcu briga o demokratiji, o ljudskim slobodama, o sigurnosti, o pravdi i tako dalje. I pozvali smo sve i došlo je 20-ak ljudi, 19 preciznije. Želeli smo, pošto je to prvi sastanak, da pođemo od minimuma, o tome da ćemo razgovarati solidarno, da imamo jedan zajednički cilj da odbranimo demokratiju od ovog režima. A jel imate zajednički cilj? Dakle, da li ste vi juče uspeli da definišete bar šta vam je cilj? Pa ima ono što su ljudi tamo govorili i ono što su izglasali. Na kraju to je bilo jedno 5-6 tih zaključaka i među ostaloga kako ćemo sarađivati u parlamentu, kroz konferencije za štampu, kroz solidarnost prilikom gaženja ljudskih prava i tako dalje. I to su svi prihvatili. Svi? Svi, apsolutno, apsolutno, apsolutno svi. I tek onda smo to sastavili i dali Pajtiću da to saopšti novinarima. I uz jedan dogovor da sada ne dajemo različite izjave, nego da nastavimo dalje razgovore i saradnju. A sad modaliteti koji će se pojavljivati, da li da idemo u jednoj koloni ili da idemo u više, to će zavisiti od reakcije javnog mnjenja na sve to i šta, kako, da li koalicije ili ne i kada, to neće biti prvi sastanak. U stalom izboru još nisu ni raspisani. Imamo vremena za to, ali je važno bilo da se skupimo i da izrazimo jednu zajedničku želju, jednu opozicioni stav, jer to je već, po mom mišljenju, jedan napredak. Ali vi vidite tu želju i danas, kada je potpuno jasno da je i nakon tog nekog dogovora koji je postignut u sedištu Demokratske stranke, prekršen već posle nekoliko sati, jer je iz Tadićeve stranke izašlo jedno potpuno drugačije saopštenje, te se stek utisak da Pajtić na osnovu nekog lične impresije iznosi pozitivne stavove sa sastanka. Mada nemam prava da budem iznenađen, jer poznajem ljude, ali ipak sam iznenađen. Da posle dva sata, šta se dogodilo u toku ta dva sata? Da se izađe sa jednim saopštenjem koje dobrim delom negira sve dobre namere koje smo tamo istakli. Kao da se sad tu radi o nekom prestižu, ko će gde doći i tako dalje. Posle toga sledili su sad, vidim, poslednja saopštenja, da li će oni doći ili neće doći. Vi bi sada trebalo da idete da budete njihovi gosti. Dakle, zašto ne ide Bojan Pajtić na taj sastanak? Bojan Pajtić ne ide jer je zakazan sastanak predsjedništva ove socijalističke partije Evrope, gde je on član. I to je zakazano, ne možemo da menjamo evropski kalendar zbog naših sastanaka, niti smo znali da će oni da ga zakažu baš za petak. To je jedan problem. Drugi je što oni razumeju partije isključivo kao pojedince, kao ličnosti. Pa ovi oponenti, jeli, koji ne žele da se održi sastanak bez Pajtića, jer nije Demokratska stranka Pajtić. Nije to više stranka Demokratska stranka Boris Tadić ili da je ne znam ova ona, nego to je Demokratska stranka. Odlučuju o svemu predsjedništvo stranke. Ima 5-6 potpredsednika, predsednika političkog saveta, mi smo o svemu razgovarali pre nego što će ovaj sastanak biti. Ko će tamo biti, dobro bi bilo, bio bi Pajtić da ne mora da bude u Briselu tog dana, ali doći će bilo ko od potpredsednika, bit ću ja tamo i tako dalje. Dakle, nema nikakvih problema. To je samo izgovor. E sada, koji služi čemu? Pa izgovor da se u stvari prikaže da, eto, sa Demokratskom strankom se ne može sarađivati. Stvar je obrnuta. Glavni sporovi idu oko toga da li da se to reši u krugu 3-4 partije, jer kao navodno one jedine donose glasove, a ne da se sazove tako veliki skup kao što je bilo juče.
Međutim, ja mislim da je upravo ta demokratičnost kojom smo nastupali, jer postoji veliki broj nezadovoljnih ljudi, ali neorganizovanih, ali onda postoje razne organizacije u našem društvu, nevladine organizacije, sindikati, razne manjinske partije i tako dalje. Sve su to građani koji žele da artikulišu i ujedine svoj glas zajedno sa ostalima. I mislim da je to put ka dobrom uspehu opozicije na ovim izborima. I pored onoga što su uspeli juče da vide. Dakle, vi sami znate da je bilo šta što podseća na DOS i što je već viđeno i što ne nudi nikakva nova lica, nešto što i oni koji planiraju da izlaze na izbore ne ocenjuju kao nešto za šta mogu da glasaju. Dakle, ako se ovako nastavi, šta? Pa to je problem ako se to pitanje sastoji kao nekakvo simpozijum par lica koji o svemu odlučuju u opoziciji. To nije slučaj. Biće i novih lica. Ja sam juče video na tom sastanku bar desetak lica na neizvestan način novih, jeli, bar u nekom javnom životu. I u raznim partijama i pokretima i u nevladinim organizacijama, dakle onome što predstavlja bazu društva. Ono što mi želimo upravo jeste da se sve ono što izražava danas zabrinutost za naše društvo zbog gaženja ljudskih prava, a o tome će biti govora čitave ove godine kad se otvori poglavlje 23, da spasavamo ono što se spasiti može, da nemamo vladavinu jednog čoveka jer je ona suprotna demokratiji, da imamo opoziciju, jer ono, sadašnji režim ne želi da ima opoziciju, ima jednog čoveka, on je i opozicija i vlast i pregovarač i usrećitelj i onaj koji obećava sve i tako dalje. To nije demokratija i to ne donose nikakav rezultat. I zato tražimo da se poštuju i Ustav i međunarodne obaveze i paktovi o ljudskim i građanskim pravima i one tekovine Evrope koje garantuju slobodu građanina koje je osnova svake demokratije. Ali ako je opozicija, se ponaša kao da je opozicija i sama sebi, dakle, kako ubediti ljude da... Nije to. Je to rešenje da izlaze i da... Niti treba svoditi opoziciju na dve, tri partije, pogotovo one koje su van parlamenta, kakvi su njihova autopercepcija o nekoj moći, misli da se grdno zavaravaju. Kao i mnogi ljudi koji su razbijali opoziciju i razbijali određene partije, izlazili iz partija, fragmentirali u stvari ceo naš politički život, sigurno da ne predstavljaju tako privlačnu alternativu da bi svi pokrili tamo. Treba jednostavno artikulisati nezadovoljstvo koje postoji, veliki su problemi, ogroman broj ljudi, nezaposlen, mnogi gladni i tako dalje, mnoge devastirane čitave profesije, prosveti, zdravstvu, gdje god hoće, imam jako mnogo problema, uprko cijele priče i lepih reči premijera, ali stvarnost je nešto drugo, narod ipak više veruje svojim očima nego njegovim pričama. Hvala vam, profesore, što ste bili moj gost.